Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Na portalu vikendica.com pronašli smo najtraženiji objekat ove letnje sezone u čitavoj Srbiji pod nazivom Forest Paradise, pravu šumsku magiju, mesto koje s razlogom nosi ime Šumski raj. Nama sasvim dovoljan razlog da vam ga predstavimo, a vama, poštovani gledaoci, da uživate u minutima koji slede. Do vikendice Forest Paradise iz pravca Beograda najbrže se stiže autoputem E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja u Vrčinu. Posle nastavite 18 km avalskim putem sve do ulaska u mesto Ralja, gde je kod pumpe s leve strane na Račvanju potrebno da skrenete u desno, pa još jednom u desno kod prodavnice Aman. Kada pređete prugu, pratite žutu tablu sa oznakom Babe i posle 4 km stići ćete na današnje šumsko-rajsko odredište. Od centra prestonice udaljeno je samo 45 km, a našoj ekipi bilo je potrebno oko 50 minuta lagane vožnje. Da li ste znali da na Kosmaju postoji raj, i to šumski? To je domaćinstvo Forest Paradise porodice Lolić. Domaćini, dobar dan. Tako je, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli, domaćini. Ovde je sigurno 7 stepeni niža temperatura nego u Beogradu. Jest. Idealna temperatura. Tako i treba bude. Još jedan od razloga da se dođe kod vas. Tako je, da uživate, da vam bude prijatno, fino. Stvarno se osjećamo rajski. Drago nam je, to smo se i trudili, da svako ko dođe ovde da se tako i osjeća kao da je u šumskom raju. A domaćina smo zapostavili, pa bih da ga zamolim da nam se predstavi, kao i lepšu polovinu, ali i mesto na kojem se nalazimo. Mi se nalazimo u selu Babe. Moja supruga Tina Lolić, ja sam Petar Lolić. Mi se bavimo turizmom, ruralnim turizmom i izdavanjem vikendice. A ovde se u dvorištu desilo nešto ne baš svakidašnje. Gotovo jedna prava mala botanička bašta. Je li to s namerom pravljeno? Da li ima dugu tradiciju? Ko je kriv? Ovo je sve zasluga ruku delo moje supruge. Tako da ona je osmislila ceo ovaj projekat i tako da se tu nalazimo u tom njenom malom raju, to je s našim. A po posluženju i u šumadijskom. Tako je. Da se okrepe. Tako je. Šta ste izneli? Domaća rakija za vas, šljiva. Šljiva. Tako je. Kako drugačije? Izvolite, poslužite se. Ajmo da nazdravimo za dobrodošlicu. Živeli. Živeli. Uzdravlje. Taman da se malo razladimo od ove vrućine. Dobra. Lolići, dobra. Tako je. Domaća. Prava domaća. Što kažu mladi, kida. Da, tako je. Sa ovom šljivom šumski raj dobija dimenziju nektara. To govore i vaši osmesi. Bašta oko nas stvarno izgleda kao rajski vrt u kom je skrivena kuća kako bih volao da imam nekada u svom životu. Drago nam je. Kuća se tako lepo stopila sa zelenilom okruženja. To je smešteni deo, je li tako? Naravno. Tako je. Naravno. Pa predlažem da je sada sa domaćicom Tinom obiđemo. Slobodno, izvolite. Izvolite. Domaćice, pratimo vas.
Tina, cela kuća je na raspolaganju gostima. Tako je. Njih na ulazu dočekuje ova terasa. Jeste, prilično velika terasa. Ima garnitura za sedenje, ima lazy bag, pravo mesto za upuštanje, kako leti, gde bude ovde prijatna hladovina. A i tako kad je prohladno da se lepo ušuškaju ovde gosti na garnituri, uživancije doživaju u cvrkutu ptica i šuškanju lišća. Terasa je prelepa, a prvo iznenađenje čeka nas unutra. Čini mi se da je zbog ovih prozora svetlo i prozračno. Tako je. Hajde da pogledate. Kuhinju ste sredili po poslednjim trendovima. Tako je. Kuhinja je apsolutno kompletno opremljena. Sve je na raspolaganju gostima. Esajg, razne vrste činija za posluženje, toster, mikser, ulje, sirće, sve je na raspolaganju. Svo poslužje. Šerpe, svega ima stvarno. Na raspolaganju su i različite tehnike kuvanja. Tako je, imamo 2 ringle, ima mikrotalasna. Tu je i ogroman frižider za razne namirnice za sve specijalitete. Tako je, tako je. U nastavku se savršeno nadovezuje trpezarijski sto. Trpezarijski sto i imamo jedan kafe kutak gde imamo i espresso aparat i razne vrste kafa koje su takođe na raspolaganju gostima. Ja sam kafaroš pa sam onda, eto to, malo i za svoju dušu, što se kaže. Dopada mi se kako ste uklopili ovu belinu sa kontrastnim gredama i ovaj brodski pod u tonu. Čija je ideja za dizajn prostora? U stvari je kuća od mojih pokojnih baki i deke, pa sam se ja trudila da napravim nekakvu simbiozu tog nekog starinskog malo stila i modernog. Dnevni boravak je presladak. Jeste, takođe kao i ona terasa gde smo rekli da je prijatno za uživanje napolju, tako je ovde prijatno ušuškano, fino za uživanje unutra, za neki film, za nešto fino, utakmicu. I unutra takođe smo se trudili da zadržimo taj neki prirodni stil, fazon, da dosta drveta ima, da bude u nekoj sinergiji sa spoljašnjošću, eto. Trenutno je napolju prijatna temperatura, a kako je zimi? Da li grejete? Grejemo, naravno, inverter klima i norveški radijatori, bude sasvim fino, prijatno i toplo ušuškano onako. Nastavljamo sa spavaćim delom. Ovo je soba za najmlađe goste. Tako je, ovde su kreveti na sprat. Ovo jeste u stvari zamišljeno kao kuća za odmor porodični, tako da je idealno za neku porodicu, recimo sa 2 dece. Tu se deca bore oko spratova. Ko će gore, tako je, tako je. Ova umetnička dela s narandžastim detaljima sjajno razbijaju belinu. Moram da se pohvalim, to je moja mama radila te slike. Mama mi je umetnička duša, hvala. Svi smo tako kreativni u porodici i imamo drugu spavaću sobu sa bračnim krevetom. Jao, pa ovo je dušu dalo za ušuškavanje. Pravo ljubavno gnezdo. A tu preko puta nam je i kupatilo. Jeste, kupatilo. Vidim i ono je dizajnirano u skladu. Apsolutno opremljeno, znači goste čekaju naravno i peškiri, i kozmetika, četkice za zube, apsolutno sve na raspolaganju. To ste se dobro setili, jer se desi da gosti zaborave da ponesu. Posebno mi se sviđa što vam je svuda higijena zaista na nivou. Tako, ja mislim da je to jako važno i da je to svakome bitno, tako da se trudimo da zaista to bude besprekorno. Ovo je raj i to šumski, ali za ovakav kvalitet smeštaja očekujemo paklene cene. Hajde da čujemo da li je dostižno za neki prosečan novčanik. Pa dostižno je, kako nije. Sve zavisi od kapaciteta, dakle od broja osoba, tako da i naravno od broja noćenja. Što više noćenja, odnosno preko 3 je povoljnije naravno. Pa je to neki raspon cena od 130 € noćenje pa do 390 u slučaju neke proslave veće. To je sasvim prihvatljivo.
Videli smo da imate grejanje, znači radite cele godine. Tu je kablovska televizija, internet, a recite nam da li postoje neke pogodnosti za najmlađe goste? Tako je, deca do 12 godina ne plaćaju smeštaj, znači u slučaju ovog porodičnog odmora. Kada su rođendani u pitanju, onda i to ipak ide po broju osoba, ako je naravno veliki broj ljudi. Šta biste rekli, za koga je Forest Paradise najprimereniji? Za porodični odmor. Ili eventualno neki možda honeymoon, neki medeni mesec, isto fantastično mesto za uživanje. Slažem se. Šumski raj vam je na dohvat ruke uz ove korisne informacije. Rezervišite svoje mesto za rajski odmor. U vašem rajskom vrtu imate i grill. Roštilj na raspolaganju, uvek spremna drva, ćumur. I to, ja mislim, muški naročito vole malo uz pivo, da roštiljaju, da uživaju. Domaćice Tina, stigo smo i u Kosmajski vidik. Vi ste navikli, ali ja sam zanemeo i od Kosmaja i od vidika. Pa nije ni čudo da vam kažem. Tako da ću vas ja danas upoznati sa domaćinom Kosmajskog vidika, to je Raša. Rašo, dobar dan. Dobar dan. Kako biste nam predstavili vaš ugostiteljski objekat duge tradicije? Pa ovo je poznat restoran na Kosmaju, prepoznatljivi smo po ovom fenomenalnom pogledu, kao naravno i po hrani. Restoran je domaće kuhinje, tako da se baziramo na domaću hranu. Šumadijska kuhinja s pogledom. Jeste, bukvalno je tako. Pre nego što zavirimo u kuhinske pejzaže, da pokažemo čuveni vidik. Može, naravno. Verujem i da su gledaoci očarani kao i ja. Ostao sam bez teksta. Može mali kurs iz geografije. Šta se vidi odavde? Pa iza nas vidi se Mladenovac. Iza Mladenovca je Smederevska Palanka. Sa desne strane je Topola i ovamo dođe Aranđelovac. Znači, kad je malo vedrije, vidi se čak do Homorskih planina u ovom pravcu tamo. Hoćemo da vidimo šta se lepo danas sprema u kuhinji restorana. Možemo poći, da. Pravac kuhinja. Ovde se svašta nešto kuva. Rašo, molim vas da nam predstavite ove vredne dame. Naravno, ovo je Violeta, šef kuhinje, i Ana, naša kuvarica. Dobar dan želim. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Ana, šta pravite? Ja pravim domaći hleb naš. To je taj hleb. Jeste. Po obliku mi je zaličio na pitu. Ne, to su domaći štapići. Odlično. A vi, Violeta, šta nam spremate? Svašta, danas kuvamo i teleću čorbu, juneći gulaš. Bogato. Šta je ovo na roštilju? Na roštilju je stek šefa kuhinje. Ime obećava. Koji su glavni sastojci? Bela vešalica, punjena kačkavaljem i pršutom, rolovana i slaninom. Znači, ima posle da džogiram po Kosmaju uzduž i popreko. Da. Im. Ovo je juneći gulaš. Da. Iskusno sam pogodio. Koje još specijalitete kreirate ovde? Pa imamo dosta. Klasika roštilj, imamo specijalitete, pileći medaljoni u sosu od pečuraka, dimljena butkica u sosu od rena. Da, imamo pekarski krompir. Ima i prilog. Koji ide ispod. Kako dobro izgleda butkica. Da. Ren je baš zamirisao. Da. Udara direktno u sinuse. Nije kao onaj kupovni. Domaći. Pravi. Kako se preliva. Violeta, da vas pitam. Kažite? Sigurno ste puno puta videli zadovoljne goste. Da li vam to znači? Pa kako ne? Kome ne znači? Daje samopouzdanje i motivaciju. Siguran sam da ćemo i mi biti jedni od njih. Domaćine, za ovih 200 epizoda ovo još nisam video. Lebdeći krevet. Jeste. Kao Aladinov leteći ćilim. Jeste. Ovo je krevet kao da ste na moru. Kao da ste na dušeku. I ovde fenomenalno. Znači, mogu da vam demonstriram. Znači, ja najviše volim ovde da se odmorim. Ovde, kad legnete, ovde vidite samo krošnje, zelenilo i samo kao da ste na moru. Ovo je pravi raj. Ni na nebu, ni na zemlji. Jel mogu da probam? Ajde da vidite.
Kakav pogled, kakva uživancija. Bili ste u pravu. Domaćine Petre, u seoskom turizmu smo do sada obišli mnogo bazena, ali nikada nismo imali priliku da pričamo sa pravim stručnjakom za njihovo pravljenje. Ja se bavim inače izgradnjom bazena i vidite ovaj jedinstveni dizajn. To smo napravili ovde da bude plato za sunčanje u vodi dok ste u vodi. Znači stavlja se ležaljka, imate ovde rimske stepenice koje silazite dole, postepeno se silazi u bazen i na kraju dolazimo do džakuzija koji ima 9 mlaznica i on je za 6 osoba džakuzi. On je u sklopu bazena, tako da je baš jedinstven bazen po strukturi. Tako da dubine 1,70 m, širina je 4,60 m i dužina je skoro 9 metara. Tako da... Ozbiljna priča. Ozbiljna priča. Sa nama je ovde i jedna vesela ekipa. Da. Čekaju da odemo da bi uživali. Naravno, naravno. Samo da ih pozdravimo i idemo. Gospodo, dobar dan. Dobar dan. Da ne remetimo, uživajte svim čulima. Naravno. Čekate da vas ostavimo pa da se bućnete. Ne, nego da nas se priključite. Hoćemo. Kako vam je u Forest Paradise-u? Kao u svakom Paradise. Znači, tomato. Tomato. Ko ne voli sunce, okolo ima puno hladovine sa ležaljkama. Ovde uvek, ovde imate i vidite imamo i suncobran, tako da preko celog dana uvek može čovjek da se skloni u neki hlad, ako mu ne prija sunce, naravno. A sada prisustvujemo dramatičnoj utakmici beach voleja. Ovde se igra skoro pa kao prvenstvene utakmice. Stvarno. S one strane su moji sin i ćerka Anđela i Andrej, ovde je moj komšija Srđan. Zdravo komšija, ćao Anđela i Andreja. Čuo sam da ovde može još neki sport da se igra. Može badminton, Badminton. koji ja i Andrej jako volimo da igramo. I uvek ga ubijamo tome. Dakle, ti si vice šampionka. Da vidimo jedan vaš meč. Jesi spreman, Andrej? Bravo, svaka čast. Kao što sam rekla... Ide odmah, Na preporuku naših domaćina iz Šumskog raja posetili smo centar Sopota, gde smo imali zadovoljstvo da nam domaćini u obilasku znamenitosti ove varošice bude sjajan tim iz opštine Sopot. Druženje smo započeli sa Katrin Šepetkovski. Katrin, dobar dan i hvala vam na vremenu. Zdravo i dobrodošli opet. Bolje vas našli. Ovo pored nas je glavno obeležje Sopota, Sopotski Han. Zbog čega je ovo zdanje toliko važno? O tom bogatom materijalnom i nematerijalnom kulturnom nasleđu koje smo već pominjali govori podatak da je pre par godina otvorena zavičajna zbirka u objektu kulturne baštine ovog kraja oko koga je i nastala varošica Sopot. Naime, zovu ga poznat je kao Sopotski Han, u narodu kao Doksat, a inače najpoznatije kao konak kneza Miloša. Podignut je 1838. godine po nalogu kneza Miloša Obrenovića. U stvari, ovo mesto je bila nekada važna raskrsnica na putu između tadašnje prestonice Kneževine Srbije Kragujevca i Beograda, tako da se javila potreba da se u stvari sazida neka vrsta prenoćišta. Kasnije, tokom druge polovine 19. veka, postaje u stvari centar oko koga se i formira Sopot i na neki način predstavlja začetak današnje varoši i prvu i najstariju kuću u Sopotu. Sa nama je i Dalibor Pešić, urednik Centra za kulturu opštine Sopot. Dalibore, dobar dan. Dobar dan. Po čemu je posebna zavičajna zbirka? Pa zavičajna zbirka funkcioniše nekoliko godina i dosta smo imali 3-4 postavke koje non stop inoviramo. Bila je Magija razboja, onda Devojačka soba, onda U Milici duge trepavice. Trenutno je aktuelna postavka Vez umetnosti veština koja traje. Slađena voćna zdjela je puna. Čekam ja druga, kumu i kuma. Kraj ovog vezenog stiha čeka nas Dragana. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste direktorka Centra za kulturu Sopot i kreatorka ove postavke posvećene vezu. Šta vam je bila generalna ideja? Ideja nam je bila da iz ormara pronađemo, izvadimo sve one vežene predmete koji su davno zaboravljeni, a koji su naše bake čuvale. Tako da evo ovde možda i najzanimljiviji deo, to je kuhinja.
i ono što su prepoznatljive bile sve kuhinje toga vremena, to su ove domaćice, takozvane zidni peškiri, koji osim estetskog izgleda imali su i zaštitnu ulogu da zaštite te zidove od prljanja. Što je posebno zanimljivo, to je evo ovaj jedan deo ove zbirke koji smo nazvali soba, jedna devojačka soba ili soba ženskih članova porodice. Evo ovde vidimo staro ogledalo, ovde su i fotografije, ali ovo su ti veženi peškiri koji su ovde imali ukrasnu ulogu, a inače su se ovim peškirima kitili svatovi za vreme prošenja devojke. Lolići, spojili ste ruralni i elitni turizam u savršenu harmoniju sa, kad bolje razmislim, sasvim prihvatljivom cenom. Ovo sam spreman da platim u Grčkoj, pa što ne bih i u Šumadiji. Ali ono što me uvek zanima je kako domaćini naprave nešto ovako prelepo, dođu na ideju i reše da podele sa gostima. Pa mi smo u stvari unapred želeli da uposlimo, da tako kažem, kuću koju smo nasledili od mojih bake i deke, ali smo sređivali kao za sebe. U tome verovatno i jeste tajna i tako je, zašto je ovde tako prijatno i divno, tako da mislim da je u stvari u tome naša ta uspešnost. I naravno ljudi iz agencije Vikendica, koji su nam fenomenalni saradnici, stvarno uz pomoć njih smo imali neverovatnu sezonu. Uz komentar s početka emisije da ste kod njih najtraženije domaćinstvo ove sezone. Ja znam zašto, ali vi mi kažite. Mislim da je razlog jer imate atmosferu kao u Grčkoj, iako nema mora. Samo fali još neka palma. I to je bila ideja. I to je bila ideja, možda bude i ostvarena u jednom trenutku ovde pored bazena da neka palma nikne, ali o tom potom. Pomislio sam da ćete reći giros neki. Giros je sasvim izvodljiv. Recite mi još, vaš posao nije samo izdavanje vikendice, već i dobra komunikacija sa gostima. Tako je, jako je važno, ta toplina, da ljudi osjećaju tu toplinu i pravu dobrodošlicu, da su zaista dobrodošli ovde. Zadovoljni gosti se vraćaju i dovode nove. Normalno. Preporuka je najbolja stvar, da vam kažem. To je uvek, i jako nam je drago kad čujemo da neko se javi i kaže taj mi je preporučio, to je fantastična stvar. Znači da je i taj neko ko je bio zaista uživao čim je preporučio nas. Po onome koliko se trudite, siguran sam da imate puno planova za dalji razvoj. Hoćete da nam otkrijete neke? Pa ideja je u stvari i taj neki, imamo taj letnji sadržaj, je li tako, roštilj, imamo bazen i tako dalje, pa je ideja neka u stvari da postoji taj neki zimski sadržaj, gde bi ljudi mogli i u zimskoj idili i snegu da uživaju u našem raju, tako je. Rekao bih da je ovde stvarno kao u raju, jer ste vas dvoje nepobediv tim. To je međusobna podrška, pomažemo se, podržavamo jedno drugo, bodrimo se i u stvari verovatno i ne bi tako dobro funkcionisalo da nas dvoje ne funkcionišemo, u stvari kao pravi tim. Tina ovako se ruča na Kosmaju. Tako je. A pogled mu dođe kao desert. Tako je. Fantastičan pogled, odmara i oči i dušu. Kako ne? O, evo i Raše sa čorbicom. Izvolite. Hvala. Hvala, Rašo. Pridruži nam se. Baš ste nas počastili. Pa potrudili smo se. Ovo je standard kod vas. Pa standardno. Svaki dan se trudimo. Naslušao sam se o vašem hlebu, pa ću da štrpnem jedno parče. Ovo je iz 3 dela spojeno. A tu ima nekih detalja oko začina. Beli luk, bosiljak. Butkica me mami još od kuhinje. A i gulaš. Šumadijski gulaš. A gulaš je tek sam po sebi izazov. Tina, neka rehabilitacija u Sopotu. Normalno, sve, u Sopotu ima sve. Gledoci, da li vidite ovo? I krompir kao prilog. Na oko je već primamljivo, a broj kalorija ćemo prećutati. Neka ostane među nama. Pa eksplozija ukusa. Tu nam je specijalitet kuće.
kako ga zovete? Stek šefa kuhinje ili kosmajski stek. Kosmajski stek. Ja ću da uzmem namerno jedno parče sa kajmakom. Tu je i najlepši deo. Kako drugačije. Po teksturi znam da je dobro. Ne znam gde ću još i gulaš da smestim. A doneli ste nam i belolučenu ljutu. Ljuta i evo je i belolučena slatka. Au! Da ima i slatko i ljuto. A kako u Šumadiji bez vina? Oplenačko vino. Čuveni vinski kraj. Može li bolje? Pa, trenutno ne može. Ne može. Od silnih lepota zaboravih na degustaciju. Meso je mekano kao duša. Dragi gledaoci, ovo su vam sve odvojena jela, pa vam savetujem da ne pokušavate ovaj moj podvig jer nije lak. Ja moram zbog emisije. Što se mora nije teško. Rašo, evo ruke. Ispunili ste sva očekivanja. Svaka čast. Hvala lepo. Da preseče malo domaćim hlebom, da pokupi kalorije. Po hlebu se vidi kakvi ste domaćini. Da nazdravimo u to ime. Živeli. Živeli. I da se posetimo svega što vam je potrebno za relaksirani boravak u domaćinstvu Forest Paradise. Želimo vam rajsko uživanje. Tina i Petre, domaćini moji dragi, mislim da nas je ovaj raj zbližio. Tako je. Celoga dana razmišljam koliko je vaše gostoljublje izuzetno. Hvala. Vidi se da se mnogo trudite oko gostiju i da je to nešto što se nije desilo preko noći, već traje. Ulažete mnogo energije i truda, pa nije ni čudo što ste najprodavanije domaćinstvo na sajtovima. Voleo bih da mi se ukaže prilika za odmor pa da dođem na duže kod vas. Do tada vam želim da čuvate ovaj raj i da ne prestajete da istrajevate u svojoj ideji koja je zaista lepa i vredna. Tako je, mi pozivamo sve, naravno, i vas, jedva čekamo. Dobro nam došli. Naša vrata su otvorena. Prvom prilikom. Vidimo se.